for your life. Stand up for your life. Stand up, stand up. Don't give up. Don't give up the fight. Stand up. Stand up for your life. Stand up. Get up. Stand up. Don't give up the fight. Yeah. Dobro večer, tri praseta, Sveti Nikola. Fucking tri praseta. Da je Sveti Anđel, ne bi bilo tri praseta. Pazi, drugari kažu smo obećali, evo sad smo krenuli da snimamo klip, kad gledate vi ćete znati o čemu pričamo jer vi ste davali komentari i sad krećemo Gdje smo mi sad stavili na Facebook da našli za Facebook. Znači, prvi komentar Đorđe Hartl, tri praseta na slavi smo, okej, hvala. Čekaj, stani. Čekaj da snimamo, brate. Evo, Tako je, tri praseta na slavi. Kako smo se obogatili sad? Znači imamo 1753 viewza na YouTube-a. Što sereš, brate? Drugari, znači, Borko. Đorđe Hartl je rekao da ćemo da želi da vidi tri praseta na slavi, evo vidiš, brate, tri praseta na slavi, brate. Ovo je slava, ovo je čaša. Ovo je riba. Riba na suvu. Da, ej, znate šta, imamo jednog specijalnog gosta, od njega će posle najavimo da vidite naš drug. Čekajmo sljedeći komentar, vi kenjete tu kao nešto da budemo zanimljivi. A da odavde će čitaš komentari, be? Tamo, be. Čuješ be? Bileu. Gabriela Pezaro kaže, neka dođe Vuki, neka oduva sva tri praseta. Volim te, mama. Znate kako, mama? Ne može. Mi živimo u kući od cigara. Tačno. Koja je sagrađena zajedno sa govnim. Tako je. Sad, cigle su jake, čvrste i ne mogu da Dobro, ne se, ajde, Ne. Ali Vuk, kad udahne, kad proba samo da obori, kad osjeti ona govno u nosu, kad mu to uđe u nozdrave, to će da bude uff. Brate, meni za I onda, nema šanse. Ajde, Sljedeći komentar kaže Đorđe Hartl. Jedan be, brate. Gdje mi je, brate, pivo? Đorđe Hartl je već bio, brate. A Đorđe Hartl je ostavio 2 komentara, brate, to nas najviše voli. Ne verujem da će se vidjeti. Mi nemamo ljude koji nas puno volu. Ali ovaj klip će možda duže malo da traje, ali više da to Sveti Nikola. Aj živeli? Nema više. Aj živeli? Ajde uđi na Facebook, brate, odakle. Aj živeli? Aj živeli? Živeli tamo, ej! Don't Brate, give up živeli the svima, gosti! Živeli drugari svima, živeli! Koji Čekam da ovi slavite na srećna prizemlje slava. Ej! Tako je, Živeli! svi koji slavite Svetog Nikolu, neka vam je na zdravlje i spasenje, srećna slava i da se družite isto kao i mi. I da ste živi i zdravi. Da ste živi i zdravi s ovu zmiju ovako da ste pravi, da se zbavite uvijek u svaki klip. Drugari, Đorđe... Evo, da vidimo šta kažu Da vidimo šta kažu. Tako je, bravo bre, brate. Poboljšao sam se, da, kaži. Jezi, kako no... Stand up, get up, fuck. Da vidimo, šta kaže Borko Paunović, u 22h kreće snimanje nove... Čekaj, be. Dakle, znači, šta su komentari, da vidimo. Boban Mihajlović. Druže, Boba. Kako su vam životi pošteđeni zbog postne slave? E pa znaš kako, pa vidiš, jesu. Jesu, uglavnom. Jer ima ljudi koji slave i mrsnog Svetog Nikolu, pa onda... Kovimo smo Sveti Nikola. Pa odeš, nemoj da bac. Ima i ljudi koji odu u crkvu i traže da bude Čekaj, brate, još jedan komentar. Što? Zato što više vole prase. Brate, ne čitaš. Alo. Ne mogu zato što je na grupi, rekao. Pa ovo je na grupi, be. Koju posluku porati epizode su vam prava. Čekaj. Hvala, Stevan Andošić, to je naš komšija, brat, iz grade, zato nam je ostavio komentar, jer nas niko drugi ne gleda sem, brat. Inače, i Boban Mihajlović živi u drugu sobu tamo. Da. Boki, još jedan baci komentar. Evo sam. Kaže Anastasija Stošić, nedostaje Mićko, brate, pa nam Anastasija dedeš govna, znaš kad si mogla da nas podsjetiš na takvu stravičnu nesreću. Smo slavili slavu da nemoj da prositaš Akijom. Za Mićka brata, be, hoćeš i ti A da, za Mićko brate. Anastasija, ti si Mićko brate. Znači Mićko brate, kad se seti kad smo pušili cigari ispod kamena nišavu, brate. Znači Mićko, znači rtačka i tačka. Rtačka pitačka.
Pimičko, brate. Andrasic. Andrašić, be, debile. Andrasic piše, bre. Se kaže debil ili debilu, ba? Kaže se, Debileu. ti gol na kretenu koji je bre majmun, ti si bre debil. Da. Kaže, koju poruku porati? Posluku porati, još jedan Posluku porati. porati. Epizode su on strala, to su Ko je njegove to reči rekao? sa zajedno. Ko je to rekao? Stevan Andrić. Milica mi je burazer, čekaj, pozdrav za Stevana Andrašića, to je moj brat od Stica. Evo, želim da pozdravim moju neku tamo, verovatno mi je sestra će mi je lajkova, Milica Mladenović, hvala ti što... Hvala, Milica lajkuješ. Stefan Milatović. 3 praseta. Hoću samo jednu stvar da raspravimo. Ko je ova plava, brate, čekaj. Kako se zove? Teja Milosavljević. Hvala ti što si u našoj grupi, znači... Hvala ti. Ja, brate, mi smo glupi, tupi. Ne, hvala ti što si u našoj grupi, mogu bi neko da... Veliki pozdrav za Teu Milosavljević. Da. Pozdrav, znači... Frizuru, Pozdrav. Teja. Imaš, brate, zlako ovde, brate. Sa ulje si pravio, bre. Imam zlaku? Majke ne Imam jednu stvar koju hoću da vam kažem svima. Mama, volim te. Tako je. Mi nismo vlogeri. Mi smo blogeri. Kao bolesni. Da. Logeri. Bolesni log. Tako da svi koji kažu da smo vlogeri mogu da budu blogeri. Oni mogu samo vlogeri da budu, mi smo blogeri. A vi radite šta? Ne mogu. Evo imamo specijalno Stani, brate, čekaj. Stani, brate, sa čas, stani tu, brate. Znači ovako, gledaj, paj sad. Specijalni gost će se pojaviti za 10 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 6, 5, 4, 10. Evo ga! Veliki pozdrav za kometa, on je došao direktno. Poštovanje. Sada smo ga i štampali sa štampača, evo, sledeći koji napiše komentar, bit će s nama ovde uživo, štampat ćemo ga preko USB formata, preko hard diskova. Znači, mater, ja kad sam čuo to pesmu otkino, znači, ja, brate, slušam, idem sa sluški u kulicom, i sad... Brate, Acko slavi slavu, Acko se zbukao. Acku srećna slava. Hvala. Imamo srećnu što je posna slava. Slava! Ali ja postim. Ja postim, Danas nije post pope. A ne, ali ja postim, znaš? Ovo samo sam hteo, ako nije problem da kažem da je... On ima devojku, ima jedan klip. Ne, pazi, pozdrav za njegovu novu. Iskreno, Ćao Marija, volim te Marija! nešto kažem, Marija, znamo samo da si 91. Da si Marija. I da si Marija i on je rekao, brate, kakvu devojku imam, sad ću da je ženim, brate. Mi smo počeli već pare skupljamo za prste, skupili smo 23 dinara, 4 dinara. Čekaj, samo da kažem, evo imaš i limun kao znak pažnje da ovako... I da se ljubiš. Hoću sam... Pusti čovjeka da kaže nešto, ne može gost da ćuti. Ćao Marija, ja sam gost i... Izmi ti malo. I nemam pojma ono. I ne sisa limun. To je bio Stefan Komatina, drago mi je Ej, već se hvala. dio do jaja, brate, znaš, ne se... Imam jaje u WC moje do jaja, brate. U jajemu u frižider, debilu. Drugari, znate šta? Hoću da vas pozdravim sve, da vam se zahvalim na komentarima, da vam se zahvalim na lajkovima. Volim te Marija. Volim te mama. Gnjetina, kako je gnjetina. Samo izvinjavam se još nešto, vidim. Samo još nešto da vidim. Posna slava. Pozna slava. Inače u četvrtak, to je Maru! u 10 Sekund, setio sam se. Hoću, brate, da ispoštujem. Sačekaj, molim. Sačekaj, molim. Brate, što ste kao? A čekaj, ti mene ne poštuješ. A brate, Marija! Volim te Marija! Stani. Hvala svima na viewsima, hvala na komentarima, hvala što nas pratite, pratite nas na Twitteru, na Facebooku, na YouTubeu, subscribe-ujte nas. Kažete Dragička! Života mi! Ja sam tvoja pička. Ne, nego, Nemoj da dalje ću psujete, da bre. slavim Novu godinu sa babom, sve dok ne sa dedom, ne, slušaj, samo da odgovorim. Do daljnjeg slavim Novu godinu sa babom i dedom, brate, neko je napisao komentar, da li ste kod Mareta, kod babe
na slavu. Nije neko, nego pročitaj i hoćemo da ga poštujemo, razumiješ? Pomenemo. Ja mislim da je to moj bratanac napisao. Volim te, Marija. Pazi ko vajbru te! Dušane, Kurtiću! Sačekaj, molim te. Sačekaj samo da vidim. Što me pipkaš tako? Samo da vidim. Onaj čije komentare najviše uzimamo u klipove, on će biti naš sljedeći gost. Hvala vam svima što ste nas gledali, što nas pratite i dalje šerujte klip da nas što više ljudi vide. Biće još dosta zanimljivih stvari i tako to. Dobro, meni sreš. Ej, sačekaj, molim te da vidim. Mogu da dobijem. Samo da završimo. Inače pozdrav za celu našu porodicu i familiju koja nam je stavila komentare na... More, mogu freestyle da bacimo neki za kraj. Ljudi, evo dobili smo još jedan komentar. Ja mislim da treba da bude nastavak s babu i dedu 2 ha, smajlik, onaj 2 tačke D. Ja sam rekao, ko kaže nešto za babi i dedu da ću ga jebem. Inače, hoću da vam kažem Ja nešto. ću da ga jebem. Sačekaj, molim. Ne, još novamo, nećeš da se vidi. Tako. Evo ovako. Ja se sve vidim. Čekaj, tako. Ne, tako. ne, ovako. Ovako, stani. Čekaj, ne smiješ da mrdneš sad. Tako sad. Ne mrdaj. Da. Ne mrdaj. Teo sam da... Krajnje. Samo da vam kažem, klipa sa babom i dedom 2 na Vešu, veliku radost neće biti. Dobro, mogu nešto kažem? Biće. Mogu nešto kažem? Biće, babi dođe. Želim da ovom prilikom ispoštujem našeg prijatelja i druga Kiku, Dimitrija Perovića. On je napisao komentar da mi snijemo, a šta da ste normalni? Čale, volim te, Čale, Kevo! Čekaj, ne stani, evo bit ćemo normalni. Ajde budemo normalni. Evo do kraja klipa ćemo da budemo normalni. Mare, živeli, kako si brate, jesi dobro? Odlično. Kažu, Ja više pivo, ljudi moji. ne gutira se ništa. Čekaj da se završi. Ništa, evo ti pis flaša, brate, to je da nije normalno, ali mi smo normalni ljudi, jebi ga. Hoću, evo vidiš, ne, pazi, sad ćemo ovakve epizode da snimamo. Ako je vama zanimljivo da budemo normalni, bit ćemo normalni. Al se kimo. Ako to što... Ali vi smo brate, kako ti mislio da ja budem normalni kad ja nisam normalni, brate, ja idem na ležu, ja pijem mleko, brate, ja sam uspio. Budem normalno, razumiješ, jer ako budem normalno, neću više da budem normalno, zato što ću sad izimitiramo na kog kima skroz, na kojeg ne znam gde sam pošao, čovjek došao, ne znam gde je pošao. Brate, ajde, to je to, ćao drugari, vidimo se, srećna vam slava, za mnogo leta, mnoga je ljeta, mnoga je ljeta. Ajmo lepo do kraja. Mnoga je ljeta, mnoga je ljeta, tako, I će da otpevamo eto slava svima. u srcu mome živi Drugari, će se ugasimo. Da pokažemo drugaru, čekaj. Šta? Čekaj. Drugari, gledajte, mi smo ponosni, gledajte naš kanal, pa ko želi nek nas doda. Da pokažemo tako je. To su 3 praseta, evo vidite malo, eto tu ako može neko nek tu subscribe i lajkuje. Evo ga naš drugar, naše zaštitno lice. Stani. Znači već prozivaju da mnogo prosimo za lajkove, šerove i gluposti, to moramo da radimo. Najviše što mi se desilo u životu. Multi, daj neki lajk, daj neki komentar, daj neki subscribe. Sluša bila ti bilo život i zdravo i da te preti sreća uvek, da te ne tepa maler, daj neki... Ajde. Neki lajk, drugari, želim da vam pokažem sliku od našeg brata Mička, znači Mičko, rip brate! To je naš brat. Koga zna nek nam se javi. Jel ovo snima? 14,3. 14,3. Morali vidimo se kao, moramo da završimo,